dan i dobrodošli na zajedničku konferenciju Udruženja za zaštitu ustavnosti i zakonitosti i advokatske kancelarije Gecić. Ne čuje se. Mislim da se sad čuje. Je sad u redu? Čuje se? U redu. Izvinjavam se još jednom. Znači, na zajedničku konferenciju Udruženja za zaštitu ustavnosti i zakonitosti i advokatske kancelarije Gecić. Povod za današnju konferenciju ste mogli da vidite u najavi Medija centra. To je podnošenje inicijative za ocenu ustavnosti zakona o zaštiti konkurencije. Na konferenciji će govoriti gospodin Bogdan Gecić iz advokatske kancelarije Gecić, Katarina Golubović, Komitet pravnika za ljudska prava, dr. Vanja Bajović, docent Pravnog fakulteta i gospodin Savo Manojlović, predsednik Udruženja za zaštitu ustavnosti i zakonitosti. Ja ću zamoliti kolege novinare, ako se nisu upisali u spisak, da to učine nakon konferencije i druga molba za sve vas je, ako budete imali pitanja za naše goste, da obavezno zatražite mikrofon i naravno predstavite se. Reč ima gospodin Bogdan Gecić iz advokatske kancelarije Gecić. Izvolite. Evo ga, pardon. Dobar dan svima. Hvala vam na najavi. Ja sad samo moram da ispravim. Mi smo inicijativu pre svega jedno sat vremena podneli. Podnosioci su zajedno naša kancelarija, Udruženje za zaštitu ustavnosti i JUKOM. I evo sad, to je popularno nekada se prikazuju dokumenti, evo je inicijativa. Možete da vidite. Posle ćete čuti više o njenom sadržaju i kontekstu. Ja bih hteo samo da napravim jedan kratak uvod, da objasnim o čemu se radi i zašto smo ovde. Suština je da trenutni zakon o zaštiti konkurencije i podzakonski akti su flagrantno neustavni i da su kao takvi izuzetno štetni po našu privredu, a po ulaganja, mislim da opet imamo problem sa ovim levim mikrofonom. Sad još uvek malo tomu, ok. Da se vratimo ovako, da ovakav zakon je štetan po našu privredu, po ulaganja, ali i po radna mesta. Izmena, odnosno uklanjanje ovog zakona iz našeg pravnog sistema nije samo naša strazburška obaveza prema Savetu Evrope, već ona apsolutno može da dovede i dovešće do podizanja sveukupnog privrednog ambijenta i do veće sigurnosti kako za poslovanje, tako i za zaposlene. Takođe, naša ideja nije ovde da budemo nekonstruktivni, već naprotiv, jako se ozbiljno pristupilo ovoj inicijativi, a ovo se paralelno događa sa aktivnošću koja je otpočela i Privredna komora Srbije o konsultacijama za izmene ovog zakona, gde mi u potpunosti podržavamo predlog, a to je da se oslonimo na austrijski model kao jednu stabilnu ekonomiju i pravni poredak u kome postoje rešenja koje su već jako dugo testirana i koje apsolutno privredi daju i zaposlenima sigurnost da će imati zakon koji će biti ne samo u skladu sa našim međunarodnim obavezama, nego još bitnije koristan za stvarno dobru privredu i daće ljudima sigurnost da mogu da rade. Hvala vam. Sad bih prepustio mikrofon kolegama. Hvala. Reč ima iz Komitet pravnika za ljudska prava, Katarina Golubović. Izvolite. Hvala puno. Kao što ste čuli, Komitet pravnika za ljudska prava potpisuje takođe inicijativu za ocenu ustavnosti zakona o zaštiti konkurencije. Negde u skladu sa svojom misijom na zaštiti ljudskih prava, mi se naime bavimo ovim pitanjem već 20 godina i negde ističemo stalno da su osnovna prava apsolutno temelj svih oblasti života, znači kako političkog života, tako i ekonomskog i kulturnog i socijalnog. I zaista ova inicijativa jeste raritet da advokati koji se bave privrednim pravom zapravo utiču na unapređenje
pre svega pravnog okvira, unapređenje izgleda institucija i samog postupka zaštite u Srbiji. Do sada su se time uglavnom bavili advokati koji se bave ljudskim pravima i zaista ćemo pomoći ne samo advokatima koji se bave privredom, nego apsolutno u svim drugim oblastima možemo dati svoj doprinos, jer eto imamo bogato iskustvo u zaštiti ljudskih prava i vrlo dobro poznajemo standarde. Zašto je ova inicijativa jako značajna? Ova inicijativa je jako značajna zato što ona jasno pokazuje koji su to nedostaci u postupku zaštite konkurencije. Daju se jasni argumenti koji su utemeljeni u praksi Evropskog suda za ljudska prava. S druge strane, ona daje rešenja, kao što je rekao advokat Gecić, uporedna rešenja, znači daje šansu državi da zaustavi štetu koja zaista nastaje po privredu, po privredni život u Srbiji. Vrlo je bitno da država odradi pravovremeno, znači da reaguje pravovremeno na ovu inicijativu. Kao što smo čuli, ova inicijativa nije jedina i da zapravo možda i pre nego što dočekamo odluku Ustavnog suda promenimo ovaj zakon. S druge strane, odluka suda će biti jako značajna jer ovakve nedostatke ne vidimo samo na polju konkurencije. Znači, vidimo ih i u mnogim drugim postupcima koji završavaju pred Upravnim sudom Srbije. To je veliki broj oblasti. Negde smatramo da će ova inicijativa biti dobra jer će pokazati argumente za promenu te zaštite u upravnoj materiji, znači i da je zaista neophodno izvršiti reforme kako upravnog spora, tako i upravnog sudstva u Srbiji. Dakle, da, jeste, postoji austrijski model kada je u pitanju zaštita konkurencije, ali postoji austrijski model i kada je u pitanju upravno sudstvo i zaštita stranaka u upravnom sporu i zato mislimo da ova inicijativa ima mnogo veći domet nego što se na prvi izgled čini. Znači, ona pogađa mnoge oblasti i pozivamo zaista sve privrednike da krenu stopama advokatske kancelarije i udruženja za zaštitu ustavnosti i zakonitosti i da mnogo više daju za doprinos, da daju zapravo doprinos u unapređenju pravnog sistema Republike Srbije. Eto, toliko. Hvala. Hvala i vama. Reč ima dr. Vanja Bajović, docent Pravnog fakulteta. Izvolite. Zahvaljujem. Moje poštovanje i moj pozdrav svima i ja na samom početku moram da priznam da kada su me kolege pozvale da govorim na ovom skupu, moja prva pomisao je bila, pa čekajte, šta ima loše u tome što komisija kažnjava za povrede konkurencije? Jer mi svi znamo koliko su monopoli loši. Pođemo od toga da samo jedan proizvođač prodaje određen proizvod, njegova cena će biti mnogo veća nego da imamo više proizvođača, a s druge strane kvalitet manji. Dakle, činjenica je da su monopoli loši. Čak i krivično pravo koje sankcioniše samo najosnovnija dobra i vrednosti i ono poznaje krivično delo zloupotrebe monopolskog položaja. Međutim, detaljnije ispitivanje ove materije ukazalo je na niz problema koje nameću pitanje da li mi zaista zapravo kažnjavamo monopoliste i čuvamo konkurenciju postojećim zakonskim okvirom. Pre svega da pođemo od kazni. Kazne koje mogu da se izreknu u ovom postupku su mnogo veće od kazni koje mogu da se izreknu u krivičnom postupku. Samim tim, jednom pravnom licu se više isplati da se protiv njega pokrene krivični postupak i da ono krivično odgovara, nego da se pokrene postupak pred Komisijom za zaštitu konkurencije. S druge strane, u krivičnom postupku to lice uživa sve garancije pravičnog suđenja. Zašto su nam bitne ove garancije? Pa bitne su zbog toga jer zahvaljujući njima mi sprečavamo diskreciono kažnjavanje nepodobnih i nekažnjavanje podobnih, što faktički zakonska regulativa omogućava. O čemu se zapravo radi? Pravičan postupak šta podrazumeva? Podrazumeva pravičnu i javnu raspravu pred nepristrasnim i nezavisnim sudom. Šta mi imamo u postojećoj regulativi? Imamo sledeću situaciju. Komisija je ta koja pokreće postupak, pribavlja dokaze i na kraju donosi odluku da li ste povredili propise.
Da napravimo analogiju koja je pristupačnija bilo kom običnom građaninu. Pretpostavimo da vas neko optuži za krivično delo uvrede. Taj neko koji vas je optužio za uvredu ima pravo da upadne u vaše poslovne prostorije, oduzme vaš kompjuter, pribavi dokaze, čak šta više, naloži vam da mu dostavite sve ono što ste ikada intimno beležili, ne bi li tu našao neke uvredljive izjave i na osnovu toga donese odluku da li ste vi krivi ili ne. Pojednostavljeno, postupak danas izgleda tako. Da bi se tako nešto sprečilo i da bi zaista omogućili konkurenciju na tržištu, neophodna je promena postojećeg zakonskog okvira, o čome su kolege već govorile. Naime, ono što se zahteva jeste komisija kao stručno telo je i specijalizovana da vodi ekonomske istrage, daleko specijalizovanija od tužilaštva. Međutim, odluku konačnu treba da donese nepristrasan i nezavisan presuditelj. I na kraju bih zaključila time šta zapravo predstavlja konkurencija. Konkurencija u ekonomiji je zapravo ekonomska demokratija. Jer bez konkurencije i slobodnog tržišta mi ne možemo imati političku demokratiju kada sva ekonomska moć leži u rukama nekolicine tajkuna. Hvala vam. Hvala i vama. Reč ima gospodin Savo Manojlović, predsednik Udruženja za zaštitu ustavnosti i zakonitosti. Izvolite. Hvala. Ja bih samo hteo da kažem, Udruženje za zaštitu ustavnosti i zakonitosti, jedan od razloga zašto smo se odlučili jeste neka vrsta flagrantne neustavnosti koju Zakon o zaštiti konkurencije sadrži. I pre toga bih hteo da se zahvalim svim našim partnerima. Oni su onako skromni, ali čisto da napomenem, nama je zadovoljstvo, prosto mi smo ovo podneli sa kancelarijom koja je verovatno najbolja u regionu sa aspekta zaštite konkurencije. Koleginica Bajević je jedan od vodećih eksperata za krivičnu materiju i koleginica Katarina Golubović je u stvari radila i svoju master tezu na doktorsku. Još znači bolje na ovu temu. Tako da obično posle njihovog izlaganja na ovakvim skupovima običaj je da se kaže da nema šta da se doda. Nažalost, ovde ima šta da se doda i ne zbog toga što su oni nešto, da kažem, omašili u svojom govoru, nego reči o tolikom obilju neustavnosti da bismo mi zaista sada mogli da sedimo ovde i da verovatno imamo jednu mini školu od nedelju dana koliko je nešto neustavno. Bogdan je pokazao, da kažem, inicijativu, a ja bih volao da pokažem u suštini sav dokument sa prilozima koji je podnet Ustavnom sudu. I na neki način bi u ime svog udruženja koje se bavi zaštitom, evo, koliki je papir, Bogdan, može da preuzmeš, ne može ni da se zatvori. Želeo bih samo, znači, da sumiram negde da povređena su elementarna ustavna prava. Povređeno je pravo na pravično suđenje, koje je temeljna vrednost, znači osnovno pravo našeg Ustava i Evropske konvencije o ljudskim pravima. Rešenje sadržano u zakonu je u suprotnosti sa presudama Evropskog suda za ljudska prava. Prema našem Ustavu mi smo u obavezi da pratimo standarde vodećih međunarodnih institucija, samim tim i Evropskog suda za ljudska prava. Sve znači što se bude dešavalo po ovom zakonu moći će da se preispituje. Mi smo potpisnice Evropske konvencije, potpadamo pod ingerenciju suda u Strazburu i država će doći u situaciju da plaća enormne odštete ukoliko se, znači, ovo ne zaustavi i što duže bude trajala ova agonija, cena će biti, da kažemo, veća. Koleginica Bajević je rekla da je probijen opšti maksimum kažnjavanja. Ispada da je krivični zakonik, koji je uvek najrepresivniji zakon, u suštini mala maca u odnosu na Zakon o zaštiti konkurencije. Prekršena je doktrina Ustavnog suda o jedinstvu pravnog poretka i imamo nešto što je prosto nedopustivo u modernim pravnim sistemima, da se objedinjuje neka vrsta, što je isto koleginica Bajević objasnila, znači imamo
objedinjavanje istražnog i sudijskog načela po starom dobrom osmanskom principu kadija te tuži, kadija te sudi. Faktički, ako gledamo u nekom okeanu ustavnosti, koju god pravnu koordinatu da treba da dotakne ovaj zakon, on je omašio i on ide kao onaj Titanik samo ka jednoj tačci, a to je taj brodolom. U suštini i ta santa leda neustavnosti i čini mi se da ovde zapravo umesto, kažu da su i na Titaniku kad su primetili da idu ka toj santi leda zapravo počeli da koče, ali je bilo kasno, a ovde mi se čini da dodaju gas, pa komisija, da tako kažem, pokreće nove postupke po neustavnom zakonu i još moram da se osvrnem na to, znači na saopštenje koje je komisija izdala, podnošenju ove inicijative prethodili su kontakti naše partnerske advokatske kancelarije i našeg udruženja sa privrednim subjektima. Komisija za zaštitu konkurencije je dozvolila sebi da u svom javnom saopštenju komentariše privatnu prepisku i ocenjuje stepen njene sadržine, stila, smatrajući da su ocene koje su izrečene preopštre i čak je na neki način latentno pretila advokatskoj kancelariji, o čemu je Tanjug već izveštavao. Time je povređeno pravo na tajnost pisama, što je takođe jedno od osnovnih prava zaštićeno i Ustavom i Evropskom konvencijom. I mene samo zanima da ako komisija, inače pozivamo je da objavi tačno celu tu prepisku koju smatra toliko skandaloznom, nemamo šta da krijemo, ako komisija se prosto tako ponaša, znate šta, i u braku kad ljubomorni supružnik čita tuđa pisma i on to čini tajno, znajući da radi nešto loše, a ovde se izdaje neka vrsta javnog saopštenja. I ako neko nema taj nivo svesti o osnovnim pravima, mene zanima kako on zamišlja da neće povrediti prava po ovako neustavnom zakonu subjekata čija prava on na neki način treba da proverava i ispituje da li su prekršili. Eto, ja bi sa tom dilemom i završio ovo izlaganje. Hvala gospodine Manojloviću. Evo sad možemo da pređemo, molim vas kolega, samo malo, možemo da pređemo na pitanja i vaše komentare. Izvolite. Izvolite. Dobar dan, Dragan Krsnik, agencija Tanjug. Da li ste dobili neki odgovor od komisije do sada, od bilo koga iz državnih organa na vašu inicijativu? Da li ste sa nekim iz državnog vrha razgovarali? Da li imate bilo kakvu informaciju vezano za ovo? Dakle, prosto pitanje je za bilo koga ko se smatra odgovornim, nadležnim. Pa evo mogu da odgovorim, znači ne, jedini komentar je bilo to javno saopštenje. Inače moram da kažem da smo mi podneli zahtev za informaciju od javnog značaja i tražimo baš ovo što sam i naveo. Znači, mi tražimo sada od komisije da ona izađe javno sa tim dokumentom, našom prepiskom koju je uhvatila, da kažemo, i da je javno objavi, ali da objavi i odakle je ta prepiska. Obavešten je i poverenik za informaciju od javnog značaja. Od njega smo dobili, znači dobili smo potvrdu, Udruženje za zaštitu ustavnosti i zakonitosti je dobilo potvrdu da su obavešteni o našem zahtevu. Komisija ima rok, ukoliko se ne oglasi, sledi žalba povereniku, pa ćemo na taj način zaštititi ta prava. A vezano za inicijativu sem saopštenja ne. Dakle, ništa vezano za inicijativu od bilo koga iz državnog vrha? Jedna samo stvar, u tom saopštenju komisija je sama izašla i rekla da takođe i ona pristupa izmeni zakona. Što je na neki način, ako pristupate izmeni zakona, samim tim priznajete, to jest, a još neki način samo da razrešim dilemu. Nema potrebe ovde da bilo ko doživljava ovo kao napad i u tom smislu ne želimo uopšte da razgovaramo na tom nivou. Mi mislimo da je u interesu komisije da se ovaj zakon poboljša. Komisija nije donela zakon, komisija ne donosi zakon, ona treba da postupa po njemu. Znači, ovaj naš gest, ova inicijativa, mi verujemo da je u interesu zaštite
konkurencije. Komisija se bavi zaštitom konkurencije, samim tim ovo je i u njenom interesu. Ona je navela da je takođe pristupila izmenama zakona i u tom smislu bismo volili da ona ovaj naš gest gleda kao doprinos toj promeni i poboljšanju pravnog okvira. Hvala. Izvolite, da li ima još pitanja? Ako komentara i pitanja nema, ja se zahvaljujem što ste prisustvovali. Izvolite, izvinjavam se. Stefan Sajić iz Karanović Nikolić. Pitanje moje je zašto baš austrijski model kao neki model na koji će se ugledati naše zakonodavstvo? Hvala vam. Drago mi je da su kolege iz drugih advokatskih kancelarija prisutni. Dobrodošli još jednom. Hvala. Pa vrlo jednostavno, kod nas mi smatramo da je ova inicijativa da se austrijski model odabere došla od Privredne komore Srbije. Naše razumevanje, ovakvi inače modeli sad postoje širom Evrope i od kad se desio čuveni Menarini slučaj koji je jedna presuda Strasburgskog suda iz 2012. Na ovamo počele su sva zakonodavstva nacionalna u Evropi da prelaze na sudski sistem. Švedska je prešla prošle godine, 2016. u septembru. Međutim, austrijski model, ajde da kažemo možda tu najstariji, najduže postoji, ima najbogatiju praksu. Naše upravno pravo, pa čak i naš sudski postupak se dosta naslanja na austrijski, jer prosto smo bili pod velikim uticajem austrijske pravne tradicije jako dugo. Na to sve pretpostavljam da Privrednoj komori Srbije je jednostavnije zato što ima izuzetno bilateralno tesnu saradnju sa Austrijskom privrednom komorom. I mislim, ono što je ovde jako bitno i gde hoću da podvučem konstruktivnost svega ovoga, što mislim da je jako bitno da ljudi shvate. Mi ne moramo da izmišljamo toplu vodu. Znači, mi imamo odlična rešenja koje postoje uporedno pravno, konkretno recimo u Austriji, koje možemo vrlo lako da usvojimo, vrlo lako da implementiramo i da u vrlo kratkom roku imamo zakon koji zapravo će ostvariti svoj cilj. Što ovaj zakon ni na koji način ne ostvaruje i još nas dovodi u ozbiljnu opasnost kad su u pitanju naše strasburške obaveze pred Savetom Evrope. Hvala. Izvolite. Da li se još neko javlja za reč? Ako pitanja nema, ja se zahvaljujem što ste prisustvovali konferenciji. Naravno, zahvaljujem se i našim gostima.